Pozdrav za Slovenijo, YouTube! Kak si? Kak si? Bo? Piješ? Ne, še. Imam pa na meni, ja. Aha, aha. Ne delaš danes? Mogu bi, pusti malinkost. Ajde. Kaže, evo sad ovaj što smo ga videli, kaže, treba da radi danas, ali ne radi, pošto ovdje neki njima, neki praznik, nešto ko 1. maj dol kod nas. Valjda ne slave 1. maj, pa ona daš, naš danas za snapu. Ovo je Aleksa Šantić. Slušamo Halda. I eto na... Mi smo malo izašli danas ovdje, ali ko nećemo pit, znaš. Jer sutra mi radimo, mi smo radnici. Slušamo Halda u Sloveniji. Ture snimite malo. Hajde. Niko mene ne jeba, hajde da vidimo. Nemoj da bi zaboravio trener. Evo idemo sad. Ovdje ljudi piju, hodaju, a mi ne pijemo jer ne smijemo, vjera nam ne dozvoljava. Ovaj se napio, zdravo! Sve je to pjanalo ovdje, gledaj ovog. Sa pivom. Ovo ta neki cura ima nešto, ali koristi. Evo vidiš, opet neke dvije cure. Ja ovako njih snimam, sam nadam da će koja reći, ovo šta da snimaš, ajde odvedi me u sobu, znaš. A liko ništa. Lijo. Evo se idemo vam. Kroz studentski. Ovo ćemo sadit kamer malo da ne vidim, neće vidim dala sa kamerom. Evo, ovdje ćemo prekip. Tomo, I must record that. Znaš šta je to? Vlogar. Ej, mera je upravo. Bosnija. Znači, do ljudi sad sjede, vidite kako to izgleda. Ljudi sjede, piju. Zapkavaju se, muzika ekstra. A ja sutra moram na posao i ovo sve propuštam. Al nek mi, da sam budala. To bilo to i vidimo se opet nekad kasno. Čekaj, brate! Čekaj, neću tebe snimat. Joj, gledaj ovo. Znači, ludnica ovdje, brate moj. Ne mogu da verujem koliko ljudi mogu pit. Gledaj ljudi koji su. Ima im, ako nema i 3 miliona. Kuma je dobro. Znači, ne mogu da verujem koliko su ljudi alkoholičari. Znači, lik je obukao duksercu na majke. Ovi prže neke će vam ako je, gledaj ovo. Glavno je tamo, evo. Gledaj ovo. Znači, ovo je pisao bio je po babine džena. Daj mi upaljač u mene za jarana. Čisti, 100%. Upaljač, to je upaljač. Še drugi. Ovo je upaljač. Znači, ljudi, nije da se napio, urljez. Gledaj ovo, sama. Kuma, ajde. Ajde, kume. Ej, kume. Pomalo kume. Adame vidi malo!
Priština! Mi smo svi Bosanci.